Ministar privrede Saša Radulović sramota je za Srbiju i trebalo je da bude smenjen, a ne da se čeka da podnese ostavku. To je izjavio predsednik privremenog veća Beograda Siniša Mali. On je naveo da se Radulović bavio samo zakonima koji su njega interesovali, ali ne radnicima i privlačenjem investicija. Predsednik privremenog organa Beograda je demantovao nedavne navode Demokratske stranke vezane za finansiranje trećeg pokušaja vantelesne oplodnje i isplatu subvencija za najugroženije penzionere.